znajući veličinu kluba, znajući ono što nosi Radnički Pirot i on u fudbalskoj Srbiji generalno, sad što je rang takmičenja taj koji jeste, po meni, kao i što je predsednik rekao, mislim da nam je mera i mislim da je negde Radničko mesto jedan korak više, ali trenutna situacija je takva i naša je, njihova i moja želja i želja, nadam se, ovih momaka s kojima ću sarađivati, jeste da mi vratimo Radnički tamo gde pripada, da napravimo neku stabilizaciju, da se u kontinuitetu igra u tom rangu i da iz toga proizilaze neki rezultati, da se neki igrači afirmišu, mladi kao što je ovaj momak koji je tu i neki igrači lokalni koji će, nadam se, vremenom iz nekog kontinuiranog rada iz omladinske škole doći pa da nose dres Radničku. To je nešto što je neki moj prvi utisak, je da, evo, sad sam ga prenao predsedniku, da je ova ekipa, ne samo zbog te utakmice koja je bila dobra, koju sam pogledao, nisam stigao nažalost da pogledam uživo, napravila dobar rezultat i jednu lepu predstavu, ali ono što sam video ova dva dana u radu s njima, da su to momci koji su, mogu reći, profesionalno pristupaju onom što rade, da su u dobrom treningu, da su u dobrom ritmu, da se tu radila dosta dobrih stvari, jedna fina pozitivna selekcija. Malo su ti rezultati, eto, neki put i sve te stvari koje se naprave ne donesu i ne dovedu do toga da rezultat bude onakav kakav se želi. Nadamo se, evo, ja sam zadovoljan time kako su oni to odradili u nekom prelaznom periodu, jer je bilo tih 7 dana jako turbulentnih, objektivno pričamo, od smene ili odlaska trenera, pa onda negativnog jako rezultata u kupu, oni su sjajno odreagovali, dobili, s tom energijom treba da nastavimo tako dalje i da probamo da napravimo neki kontinuitet dobrih rezultata, dobrih igara i da kažem što pre dođemo i priđemo tamo gde nam je mesto, mislim da je Radničko mesto po svemu u ovom rangu takmičenja na prvom mestu.